Dok sam trenirao kickboks, pa da kao hoću da pređem na boks i da mi je to ne ide ono što bilo u glavi. Ne, jednostavno, kad sam bio mali sam se takmičio u kickboksu i boksu. I onda sam otišao na neko evropsko prvenstvo i izgubim u prvom kolu. A to je tipa bilo, dođu bokseri kod nas na sparing, ja odradim boks sparing neki, kao hoću na državno prvenstvo, izađeš, pa ajde hoću. Izađem na državno prvenstvo, pomletim ih tu sve, mislim, i osvojim tako državno prvenstvo. I odem na evropsko, prvo kolo izgubim od Ukrajinca. Tu sam plakao kao kiša. Rekao sam, neću više uopšte da radim boks, jedino ako se nekad budem možda odlučio. Tako je bilo, eto, posle, ne znam, 4-5 godina sam se odlučio da pređem na boks.